U poslednje dve godine broj nezaposlenih se nije povećao, tako bar kaže zvanična statistika. Ipak da mnogi nemaju posao svedoče redovi na sajmovima zapošljavanja. Nezaposleni svoju šansu uglavnom traže na sajmu ili kroz programe sekretarijata. Tokom prošle godine kroz te programe zaposleno je 18.000 ljudi. Novih radnih mesta bit će i u ovoj godini. Pa već tokom februara meseca krenut će konkursi koje ćemo raspisati. Mi ćemo raspisati konkurse za samozapošljavanje i novo zapošljavanje. Lokalne zajednice imaju svoje planove, tamo će biti i stimulacije za zapošljavanje, bit će i javnih radova i ponegde i pripravničkih programa, a Nacionalna služba zapošljavanja će krenuti sa svojim programima koji će podrazumevati i pripravničke programe, koji će podrazumevati i javne radove i stimulacije za otvaranje svakog novog radnog mesta. Šansu za posao dobit će 12.000 nezaposlenih mahom u privrednim delatnostima, jer se programi ne odnose na javni sektor. U svim konkursima malu prednost imaće žene. Svaki naš konkurs kojim se otvara radno mesto, kojim se podstiče samozapošljavanje, ima u svojoj preambuli odredbu koja kaže da žene imaju prednost. Prema tome, sve dok tržište rada bude pokazivalo da su žene neravnopravne na njemu, one će imati prednost u svim našim programima, one to vrlo, vrlo znalački i uspešno koriste i mi u svakom našem programu, na kraju kad se sumiraju rezultati, imamo više žena zaposlenih nego muškaraca, makar za promil. Za zapošljavanje na nivou pokrajine sekretarijat je za ovu godinu izdvojio 200 miliona dinara.